Dobrodošli u Jadni show. Dobrodošli u Jadni show. A da. Jao Bože. Ovako. Pre što krenemo, će pričamo ljudima kad smo bili u svemirski brod. Bili smo u svemirski brod. U svemirski brod smo bili. I tamo uvati nas čovek jedan ima, znaš kako, crnu masku ima okolo dozgo i počinio s davi isto ljima. Onda dolazi njegov sin koji ima tako pedersku, hipstersku frizuru i sve ono... Onda smo našli dog zelenog starog hobita. Stari hobit zeleni mali, priča sve predikat pa objekat. Predikat pa objekat. Pa subjekat. I hoće da ga ljudi nose na grbinu. Hoće da ga nose na grbinu, da skaču s njim, da... A u stvari možeš skočiš 70 Rano da dižemo džaci, be! To je haos bio. Haos je bio. Jedno se vrti smo, Mr. Spock nas na kraju vrti. Da, a ne, jedan namek, slabo kad se vraćam inače. Ovako, danas sam teo da kažem jednu zanimljivu stvar. Nisam teo da kažem tada o čemu se radi, jer znam da će se priključiti na vreme kad bude trebalo. Ovako, danas pričamo o ljudima kojima treba da se zabrani uopšte da se bave politikom. Ne da se bave, nego da im se napravi jedna kartica i da ne može da uđu u ni jednu jedinu stranku. Znači, postoje ljudi koji špartaju iz stranke u stranku i da se dogovore, ej bate, sad će budemo ovu stranku, super, kad iskamčimo šta smo dobili, ej super bate, sad će pređemo nas 40.000 u drugu stranku. Ajde bate, ajde to da radimo, to, bravo, mi smo najveći ološ koji postoji, treba nam se odrubi glava, zato što skačem iz stranke u stranku. Ko to radio? Ja ne znam nikog lično, ali eto ti... Ja misliš nekog lično. Da, skoro smo imali eto situaciju u Niš, ne kažem i mali, zato da smo mi u tu stranku, ne, mi smo uopšte nije u stranku. Nismo politički aktivni. Niti bilo što politički aktivni, ali kažem postoje degenerici koji jednostavno tako špartaju se iz stranku u stranku, koja je na vlast, koja je bolja da bi dobijali što veće prihode i ovo ono. To je najveći low life koji postoji, uopšte koji postoji. I evo sad, jesi vidio što komentarišu stalno ovi, što glasuju za Vučića, babi i dede, ovo ono, kaže, pa ovi nesposobni naši mladi što idu u druge države, što neće da rade ovde, stvarno ne razumem, Vučić im sve obezbedio, pa ko će nas da čuva sad? Jao, Vučiću, poživi nam još malo. Pa niko, treba da umru i oni i svi. I simpatična stvar je bila za Vučića, se vidio ono, onaj Šaka Zulu, tako neki, reći je Šaka Zulu, ne pojma, predsednik Zimbabvea, nije predsjednik, nego Nebitno, dobro. Šta, kad mu umrla majka, zabranio je, od tuge ubio je sve ljude koji nisu plakali i zabranio je svim ženama da budu trudne do godinu dana. I neka žena napisala, Bog da poživi Vučićevu majku. Okej. Ali vidiš sad, pošto... A reke Srbije, jel ne misli neko na to? Jel misli? Jedi, zovi Jodu. Zovi... Evo ga, Joda, zovemo ga. Dakle ti Joda? Imam Jodu. Ali imaš samo glavu Jode? Pa samo glavu. A drobio si mu glavu. Sad si ti Highlander. Sveti Highlander u moj. Imam, bate, mudrost. Mudrost imam ja. Da priča nešto? Ne. Priča be? Priča ne. Ne. Priča ne. Niti to James Bond. Bond James. Okej. Teo sam spomenem još, dobro ajde, reke Srbije, to si lepo spomenuo. Srbije reke nestaju. Da li vidiš ovo? Kad se političari psuju međusobno i kad klevete jedan drugog, kažu da on nije ozbiljan političar. A kad običan građanin objavi ovo nešto kao mi ovde, hoće da nas gone i na sud. Gone na sud oni nas. Da. I to nas gone onako, jašu konje i ja, goni ga i on, i mi bežimo. I bocka nas kopljima sa... Ili ne, budu zgrane ko u kako se zove, čupriju. Eto, tako da sad se priključi, ajde ti. Na što treba da se čekamo? Treba da se čekamo da dođe Mr. Spock, da nas uzme svoje planete i da spasi planetu. Jer ovo planeta je uništena skroz. Inače, još jedno ću spomenemo. Niti smo pili alkohol, niti se drugiramo u zadnje 5-6 epizode. Znači, nema ništa veze ljudi s mozgom, sve je samo lepo, eto tako. To baš si sad pomogli da nam veruju. Tako da ova epizoda bit će ovako kratka, završit ćemo je tačno na 5 minuta da znate. Ne, ima još mnogo toga da se kaže. Šta ima? Prvi svjetski rat. Dobro. Da si vidio gde su nas stavili? Gde? Nisi gledao? Ne, šta? Pa bili Nemci, Francuzi, Rusi sedeli svi na jednu stranu u Pariz, a Vučić sedeo na ovu drugu stranu sa Austrijanci. I bio Šiptar s Kosova, bio tamo u Alijansu bio a mi u Hordu su nastavili.
U Austriju. U Austriju, A da, to je ova zebancija što je sad bilo, nisam gledao tačno to. I kao izvinjavali nam se posle. Jeste, brate, prvo ti iskecam, skinem ti nevinost, pa ti kažem izvini, brate, a to što ti ne mogu vratim to, jebi ga, batiću. Nema. To je bilo s nama isto. Toliko, uspele. To i Rusi su bili uzdržani kad su glasali za Kosovo da uđu u Interpol. Vučić uspeo da nas od slovensku braću udalji. Pa da. Sad sam ja kao nacionalistička propaganda. Da, uspeo je da nas oslobodi. Uspeli da nas odvoje, da nas mrze i Francuzi i Rusi, da nas svi mrze. Nema više, niko nas ne voli. Evo vidiš, vi počeli dole da pale stvari. Pale stvari. A i počeli vi naši da pale stvari. Pale drogu. Pale svašta što ima. Produkti iz Kosova pale. Pale drogu, pale organe. Kapiraš? Pale organe. Ali harmonijke organe. To. I šta je ostalo još? Šta nam je još ostalo od državu? Ništa. Reke kad nam uzmu, nećemo da pijemo, nećemo da jedemo, već nećemo da jedemo na svoje govno, na suvišti sve. Da plaćamo i babi i dede. Ima da počnemo kao zombi da vas jedemo. To je jedino što nam je ostalo od hranu. Vi, glasači Vučić, ima da počnemo da vas jedemo. Jer nema više šta da se jede u državu. Nema ni da se pije, krv će vam pije umesto vodu i jedemo organi. I prodajemo na ti vaši saučesnici u Kosovo. Napravi udruženje koje bukvalno samo ne kupuje gorivo u SNS pumpu, kako se zove? SNS pumpa. Kako se zove SNS pumpa? Iste boje ima, isto sve. NIS. Ne. Pa to je Gazprom. To je SNS. To je Rus. Znači da ljudi uopšte ne kupuju zato što je voda, zamrzava gorivo konstantno ljudi, svima se kvare kola u grad samo zato što zamrzava, to je jedino gorivo koje zamrzava. Taj dizel je najgori dizel koji postoji i najskuplji dizel koji postoji. Znači se udruže ljudi i da, ne ono što je bilo neće vozimo kola, ne, samo ne kupuju na tu pumpu, nek ta pumpa propadne, nek nema profit, uopšte nema profit. I tako se rešila cela situacija kako da se spasi sve. Rešit će se kad dođu Jedi po nas. Ok, ja ću sad ugasim epizodu, ali znaš kad ljudi svi očekuju, da prekinemo, neće prekinemo, će brojimo do kraja epizode. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.